Reality učesnica Anđela Đuričić pričala je Šarmen Saraji Leoni Altman kako i dalje mašta da posle zadruge ode u čuvene bungalove gde je planirala da letuje sa Zvezdanom Slavnićem. Ona je ipak odlučila da i posle raskida tamo ode, ali sama. Ja hoću da idem na 5 ili 6 dana da se odmorim i brat ako bude hteo da ide sa mnom. Kupanje, sunčanje i da jedem neko voće. Kućica i nigde da ne izlazim iz nje. Samo mir, tišina i voda da se čuje. Toliko maštam da idem tamo, još od onda, ali sada ću da idem sama, odnosno sa bratom i taman da se odmorim, rekla ona pa dodala. Tu ću moći da pobegnem od svih, vino ću svaku noć, neko meze, ja mogu i sama, samo da pustim muziku, pričala je Anđela, a ispod videa su se nizali komentari. Čovjek može da ode i na kraj sveta, ali od sebe ne može nigde da pobegne. Dno. Prošle godine reče da ne pije i da ne podnosi alkohol, a ove godine može sve. Koje daje alkohol? Zlo, bili su samo neki od komentara.